now. Ova je žuta, valjda stara. Vidite ove senke na sredini, to ne sme da bude. Ajde. Ja, ovo se sakrili za drveta. Svetiljka, evo je. Taj je problem. Danas kad se vraćao iz Belog polja, oni su radili taj deo. Ne znam, tu na sredini pogledajte. I nismo mi očekivali da bude to. Na to ono može bolje, međutim. A i to što su sakrivene, evo gledajte tamo dalje. Sakrivene u krošnjama. Evo gledajte trka, vidite to. Šta se još primećuje? Da su trotoari u mraku. Evo gledajte. Telefon sam osvetljava više, ali se tačno vidi da su trotoari u mraku. To je još jedan utisak.